Devojčice, dobar dan. Dobar dan, gospodine. Hladno? Jeste, smrzli smo se bome, nama što, ali dobro. Dobro, ali greje, ja bih rekao, ljubav, sve ovo što radite je humanitarno, predivno i za ovu dečicu u svakom slučaju veoma bitno. Tako je, slažem se. U stvari to je nešto što je naš motivator i nas i svih ljudi koji prosto prožele da se uključe na bilo koji način u organizovanju ovakvih događaja ovog tipa, kao i pružanje drugih vrsta pomoći, pošto rekla sam već i prethodno, nije sve u novcu. I ovoj deci mnogo više znači neki drugi vid podrške, da li je to podrška ukoliko neko iz vaše okoline se bori sa takvom bolešću, da vi prosto budete tu. Njima to mnogo, mnogo znači, bez obzira što jeste da je novac bitan i prosto ne možemo bez njega i te bitke su i nemoguće ih voditi i bez novca, ali sve ono što možete dati, to je ljubav, to je besplatno i to uvijek pomaže i to će uvijek da i njima mnogo znači u svakom trenutku. Ljubav je u stvari najskuplja. Ono što je jako bitno, to je da vi na ovakav način, pa ajde da malo grubo kažem, zovete, da je ovo alarm, pa rekao bih onima koji uređuju ovaj sistem naš, na ovakav način se skreće pažnja, ali se lečenje dece, sredstva za obezbeđenje dece nalaze na nekom drugom mestu. Ovo je alarm i njima da se probude i da u republičkim fondovima i ne znam gde sve postoji više para za decu sa teškim bolestima. Upravo tako, svi smo mi građani, prosto ljudi koji živimo u ovoj zemlji svjesni tih nekih nedostataka koji postoje u samom sistemu, tako da te bitke se vode na neki drugi način i ljudi se angažuju kod toga, da li je to preko zakona, preko pisanja predloga zakona, ali evo ovaj današnji dan, kao što je svjetski dan dece bole od raka, mi smo tu samo prosto da damo do znanja njima da oni nisu sami i da ćemo mi koliko god smo u mogućnosti biti tu za njih na bilo koji način. Čega sve tu ima? Ko je sve priložio? Različiti su donatori, oni su davali proizvode, ja sada ne mogu da vam nabrojim tačno spisak, nemam kod sebe. Dobro, ovako, mada ću ja da snimim, vidjet ću se. Naravno, da, vidjet ćete kada budete snimili u prilogu. U suštini, to su ljudi koji su davali svoje proizvode, pravili, donirali Nurdoru, a Nurdor sada kroz te donacije zapravo i prikuplja sredstva koja su potrebna. Vi imate tri termina, prvi je ovaj. Da bih rekao, namanjene su svi deci. Imate još dva ili nešto drugačije? Da, dva termina su inače kampanja ove godine, jeste pozivanje ljudi na dobrovoljno davanje krvi. Ono što ja mogu da vam kažem, jeste da će Pirotu 21. i 28. februara u Jevrejskoj ulici biti dobrovoljno davanje krvi od 9 do 15 časova. Tako da svako ko bude želo i ko je prosto i mogućnosti da da krv, eto, očekivat ćemo ih tamo. Odakle ste? Iz Pirota. E sad, odakle vi, kako ste povezani, kako vas je Nurdor našao? Pa ja sam studirala u Nišu, dok sam studirala bila sam volonter Nurdora, tako da sam to samo nastavila kada sam ja posle došla ovde u Pirot da živim, vratila se, to jest u Pirot. Samo sam nastavila, eto, mislim, ne učestvujem toliko kao... Ti si Nišlika koja živi u Pirotu? Ne, ja sam iz Pirota... Koja je bila u Nišu studirala? Tako je. Dobro, razumeli smo se. Tako je. A šta sad radiš, izvini? Radim trenutno za online, za holandsku firmu, zapravo radim od kuće, online u financijama. Jer ovo je, postoji neka nevladina organizacija ovde koju ti pokrećeš ili ste vi u porodici Nurdora? U porodici Nurdora sam, da, nisam ni iz koje druge organizacije, predstavim samo Nurdora.